Ivana, za tebe stigla jedna ideja, imitacija glasom Cece da otpevaš nekoliko pesama, ovako a kapela, uzi mikrofon. Što ja sve moram... Pa sad smo u tom gasu, poslije ćemo da pevamo, da se ovo je samo zagrevanje, pazi. Kako bi otpevala molitvu kao Cece? Molitva kao žar na mojim usnama je. Molitva mesto reči samo ime tvoje ne pozna kao ja. Koliko puta sam ponovila to ne pozna baš kao ja. Bravo, čekaj, ajmo dalje. Probaj još kao sa umoru. Kako počinje? Četiri hladna zida. Četiri hladna zida. Jedna oda ja, hotel izgubljeni duša, noćas je moja stanica, ja sam svome brodu i talas, a i vir. Daleko odvoj oči, u srce neće naći mir. Ja idem svetla, neka ostanu kroz pa. Nešto se mnogo pojačava mikrofon, ja sam komentar. A kako bi otvorila insomniju možda? Ajde, zovi me noća su tri. Ajde, zovi me noća su tri. Insomnija, ja više ne spavam ni iz kopija. Zovi me noća. Dobra si!